Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u Klub šampiona. Jedan od najboljih jugoslovenskih futbolera svih vremena, što je Fudbalski savez Srbije i Crne Gore, to je ozvaničio od 2003. dodelivši mu titulu najboljeg igrača države u proteklih 50 godina. Kao igrač osvojio je 5 titula šampiona Jugoslavije i 4 kupa. Srednjeevropski kup i trofej super šampiona Jugoslavije. Statistika kaže da je zabeležio rekordnih 590 mečeva u zvezdinom dresu i postigao 287 golova, dok je za nacionalni tim odigrao 85 utakmica, a 68. godine okitio se srebrnim odličijem na evropskom prvenstvu u Italiji. Apsolutni rekorder kada su u pitanju nastupi fudbalera sa ovih prostora za selekciju sveta i Evrope. Činio je to čak 5 puta. Svojevremeno najbolje levo krilo sveta, zvezdin sportista veka, treća zvezdina zvezda Dragan Džajić. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. Nažalost, emisija traje samo nepunih pola sata, a ja bih ovako još mogla sva ta priznanja koje ste tokom svoje duge, boga mi, i igračke karijere i ove druge posle karijere ostvarili. Svaka čast, sve čestitke i zaista moram da kažem da mi je izuzetno zadovoljstvo što ćemo se večeras združiti. Hvala vam lepo na ovoj najavi. Imam još nešto samo da dodam, a onda ćemo i početi priču. Dakle, svim ovim trofejima, ja mislim da vam je isto tako srcu milo i 91. godine kada ste bili tehnički direktor Crvene zvezde, a napravili ste jednu najzlatniju, u stvari, generaciju. I moram da kažem da je to, u stvari, pa neka božja pravda, u stvari. Ono što vam je bilo uskraćeno 71. to ste uspeli ovako u drugom pokušaju da ostvarite. Pa, dobro je da ste me tako najavili, dobro je da ste me dopitali i tačno je tako. Ono što nisam ja kao igrač ostvario 71. godine, kada smo imali zaista jedan dobar tim i bili smo na pragu da igramo u finalu, međutim, to isključenje moje u Jeni i ta čuvena utakmica kada nisam mogao da igram u Atini i u Beogradu protiv Panatinaikosa, učinila je svoje, ali na izvestan način bila mi je satisfakcija 91. godine kada smo bili prvaci Evrope i to je nešto što sa čim sam zadovoljan. Međutim, generalno, jako mi je žao što kao fudbaler, kao igrač Crvene zvezde nisam igrao u finalu Kupa evropskih šampiona, odnosno što nismo bili tada prvaci, ali ovako nije neskromno ako kažem da smo imali dobar tim i da u momentu kad je Ajax bio prvak Evrope, da je to mogla da bude i Crvena zvezda. Predlažem da počnemo kao i sa svakim, naravno, gostom. Sve je počelo, dakle, od jednog početka. Ono što mene živo interesuje, ko je taj koji je vas spojio sa loptom? Ko je taj genije koji je imao taj, odnosno, kako ste u stvari prvi put došli u kontakt sa loptom? Pa, znate šta, sada vam pričam da je neko uticao na mene, ne. Jednostavno, voleo sam loptu onog trenutka kad sam je video prvi put i počeo sam tako da igram. Ja sam živao u jednom malom mestu, fudbal je bio glavno za nas dečake, lopta je bila sve u tom trenutku. I ja sam živao u malom mestu gde su svi voleli fudbal i igrao sam onako kao što i sva deca i dan danas igraju. Sa drugovima u školskom dvorištu, na igralištu, na pauzi između dva velika odmora, pre škole, posle škole. Jednostavno, mnogo sam voleo fudbal, kao što ga volim i danas. Ali, i eto, jedno, tako sam počeo. Zavoleo sam loptu kao što neko drugi u nekoj drugoj profesiji voli ono čim se kasnije bavio. I lopta je zavolela vas. Interesuje me, u to vreme niti je bilo televizora, niste vi mogli da pratite druge fudbalere, kako, šta oni rade, a ipak ste bili posebni, imali ste poseban stil, jedinstven stil koji, evo, kao što sam u samom početku rekla, jednom u 100 godina se rađa tako. Kako ste vi, mislim, od Boga dato, kako? Nisam imao baš mnogo prilike da gledam neke druge igrače, ali ta ljubav moja prema fudbalu datira od onog trenutka kad sam se sreo prvi put sa loptom. Tako da, naravno, sve to ne bi bilo da ja nisam imao određeni talent. Ali čudne su stvari, čudne su okolnosti. Recimo, moj otac nikad nije igrao fudbal,
ali brat mi je igrao fudbal, ja sam uz brata zavoleo, on je voleo jako fudbal, pratio je utakmice, ja sam uz njega nekako zavoleo fudbal, ali talenat vam da Bog, verovatno. I priroda vas tako tako da brat tu... je dobio nešto drugo. jeste, verovatno da bi ne bavio se nečim drugim, ali dobro je što je sve to tako bilo. Mnogo sam voleo fudbal i dan danas ga volim jako. Sad imam toliko godina koliko imam, ali 45, 6, ili tako. Da. Hvala. Malo više, ali nećemo o tome. E ovako, prvi klub za koji ste igrali to je upravo klub sa Uba, je li tako? Međutim, onako prekretnica u vašem životu kada je fudbal u pitanju, to je jedne godine u Valjevu, je li tako? Neki turnir škola je bio i tu su vas već besecovali lovci na talente. Jeste. Pa sad znate kako, ako hoćete da vam pričamo o toj priči kako je do svega toga došlo, ona je malo duža, ne znam da koliko imamo vremena za sve to. Ja sam kao dečak bio talentovan i to se zna, Ub je malo mesto, imali su svoj lokalni klub. Ja sam i suviše mlad bio da sam mogao da igram za prvi tim, ali bio sam registrovan, to su mi sad skoro pokazali tu registraciju za Jedinstvo i možda sam odigrao dve ili tri utakmice za prvi tim Jedinstva i kasnije sam prešao u Crvenu zvezdu. Mene su otkrili, da tako kažem, fudbalski stručnjaci iz Crvene zvezde kada sam bio na jednom logorovanju omladinaca Srbije u Kruševcu. Tu je bilo preko 200 dečaka iz čitave Srbije. Posle nekoliko ovako treninga mene su izdvojili u jednu stranu i igrao sam za selekciju Srbije i to su primetili skauti, oni koji se bavili, a na tom logoranju je bilo mnogo trenera koji su vodili prvoligaške klubove ili su bili pri prvoligaškim klubovima. Da li je to Vojvodina, gde je bio Radomir Krstić, da li je to Crvena zvezda, da li je to Partizan, i svih tih klubova Vojvodina bili su skauti, bili su treneri i naravno bio sam zapažen i odmah posle toga je usledio i poziv da dođem u Crvenu zvezdu. Da li je tačno da su prvo iz Partizana došli da vas? Jeste, tačno je. Ali što se onda desilo? Pa, znate kako, sigurno da smo mi, Džajići, bili navijači Crvene zvezde, ali pošto moj otac nije nešto baš bio mnogo za to da ja igram fudbal ili da se bavim profesionalnom fudbalom. Pa u tom trenutku nije bio. On je, znate kako, ja sam imao 15-16 godina, on je želeo naravno da učim školu, a fudbal je bio u drugom planu. Međutim, dobra je kombinacija bila kad je Crvena zvezda došla po mene, da prvo je bila najava da ja dođem u Beograd i da stanujem u internatu i da se hranim negde u nekoj menzi. I moj otac je bio protiv toga, rekao, nema potrebe, on ovde uči školu, hrani se kod nas, kod roditelja, škola mu je veoma tu blizu i nema potrebe za tako nešto. Ne znam ko je iz Partizana rekao da su završili posao sa mnom, da ima jedan talentovani dečak tamo i neka jedna srećna okolnost je da je čovjek iz Crvene zvezde poznao moga oca, onda su oni sutra dan došli na UB i dogovorili smo se da ja putujem sa UB-a u Beograd na treninge, pa ćemo da vidimo kako će biti. Znate kako, ko je tad mislio da ću ja moći da uspijem? Nisam ni ja sam verovao, jer za mene je Zvezda bila kao što i za sve dečake, još pogotovo u to vreme kad niste mogli da pratite Zvezdu, recimo na televiziji, da gledate te utakmice, uglavnom su bili radio prenosi. I ja sam godinu dana putao sa UB-a. Svaki dan, to je 60 km. Ja sam posle časova dolazio na treninge, uveče se vraćao i to je trajalo nešto malo manje od godinu dana i kao takav sam ušao u prvi tim. Imao sam tačno 17 godina i 8 dana kad sam debitovao za Crvenu zvezdu. To je bilo 8. juni 63. godine. Taj datum neću nikad zaboraviti. Igrao sam protiv Budućnosti iz Podgorice. Tad sam debitovao i više nikad nisam izlazio iz prvog tima. Bio sam standardni igrač prvog tima. Sjajno. A kažite mi, za reprezentaciju Jugoslavije ste isto nešto tako brzo, godinu dana kasnije, tako, 64. ste već... Jeste, igrao sam prvo za olimpijsku reprezentaciju, bio sam u Tokiju na olimpijadi i odmah posle toga sam ušao u A reprezentaciju. Dobro. 63. ulazite u jedan tim koji je bio poprilično
vremešan, da tako kažem. Tu su bili... Bili su... Sekularac, Čop. Bio je golman Stojanović, bio je Durković, bio je Tomić, bio je Vasović, bio je Čop, bio je Melić, bio je Vladica Popović, bio je Stipić, Maravić, Prljinčević, Kostić, to su bili... I kažete mi, molim vas, vaš prvi susret, ulazite vi u slačionicu sa takvim imenima. U to vreme se i takako vodilo računa ta hijerarhija, jel tako? Da. Poštovali su se stari igrači. Tad je bilo baš naglašeno. Pa znate kako, ja sam bio dečak, zaista. Ja ne znam da sam se brio kad sam ušao prvi tim. I oni su onako gledali, nisu nešto obraćali pažnju na mene. Moja odbrana od svega toga je bilo da se nametnem i da igram. I znate kako, obično zvezdna publika prihvati mladog igrača. Ja sam bio mlad igrač, igrao sam u Rapan Kupu, to je bio neki Rapan Kup. To su bili klubovi iz Čehoslovačke i iz Poljske. I onda publika obično prihvati mladog igrača. Ja sam vjerojatno im se svidio, pošto mene su karakterisale... recimo brzina, dribling koja je publika volela, imao sam da je dobar centar šut, naročito dribling, i publika me je tako prihvatila i jednostavno posle toga, umjesto za omladinsku reprezentaciju da idem na pripreme, Crvena zvezda me odvela u Nikšić na pripreme sa prvim timom. Dosta dugo ste bili rekorder po broju odigranih utakmica, 85, tek nešto 2003. četvrte, samo Milošević je uspeo da vas stigne, je li tako? Znate šta, rekordi su za to da se ruše i to je normalna stvar. Ja sam bio rekorder u Jugoslaviji, u Jugoslovenskoj ligi. To nije baš mala stvar, nije ni bilo toliko utakmica, ali dobro je da je tako. Svaki rekord ili bilo šta je dobro i to je motiv za neke druge igrače. Ko što je moj motiv bio da srušim rekord Branka Zebeca koji ima 63 utakmice, ali u to vreme nije bilo toliko tih međunarodnih utakmica, odnosno reprezentativnih utakmica. Tako da ja sam ga dugo držao, ali nemam ništa. Ja cenim i Miloševića i posle Dejana Stankovića. I dobro je da je tako, sutra će se vratiti neko drugi. Jer vidite sad, kad smo došli u ovu situaciju, kad uopšte sve države došli u takvu situaciju, ima puno utakmica za reprezentaciju svojih zemalja. Tako da, sad kad gledam neki prenos pa kaže, ne znam, iz Kazahstana ili iz neke druge republike, Azerbejdžana ima 113, 114, 115 utakmica i to je tako. Ja sam ponosan na sve to što sam bio u Jugoslaviji, taj rekorder. Tako da, apsolutno nemam ništa protiv ni što su me prestigli ni Stanković, ni Savo Bilošević. I to je dobro, jer ovim drugim igračima koji sada igraju za reprezentaciju bit će sigurno motiv da sruše rekord Stankovića ili Save Miloševića. Zbog fantastičnih driblinga, atraktivnih za oko, lepih za oko, imali ste tu čast i privilegiju, kao što rekoh na početku, da nekoliko puta, čak pet puta igrate za selekciju sveta. Vaše prvo učešće na jednoj takvoj smotri je bilo kada ste imali 23 godine, ali tako? 22 godine. Da. Igrali ste na Marakani pred 200.000 ljudi. Jeste. Kako se sećate to? Jeste. Taj poziv je usledio posle Evropskog prvenstva u Italiji, kad sam ja zaista dobro igrao, kad smo pobedili Engleze sa 1-0, kad sam ja postigao gol, kad smo u finalu igrali protiv Italije, također sam dao gol i to je ta jedna nesvesna utakmica gde smo morali da budemo prvaci Evrope, bili smo na pragu i sad to je čuveno, ja sam već to nekoliko puta opisivao, to suđenje koje zaista nije bilo korektno, ali imali smo jednu dobru reprezentaciju, ljudi su ovdje bili zadovoljni, igrali smo u finalu, u drugoj utakmici smo izgubili sa 2-0, to moram da kažem, potpuno zaslužno. I posle toga ja sam nekako stekao jednu afirmaciju van granica naše zemlje. Uz AMS osiguranje obezbedite osiguranje od autoodgovornosti, tradicija sigurnosti, AMS osiguranje. Restoran Radmilovac.
u srcu Kraljevske banje Koviljače, Wellness i Kongres Hotel Royal Spa sa 4 zvezdice, Wellness Center, zatvoreni bazen sa hidro i aeromasažom, finska i ruska sauna, tursko kupatilo, fitness sala, relax zona, spoljašnje džakuzi, masaže lica i tela, kongresni centar, udobne i komforne sobe. Kvalitet vašeg odmora je vaš izbor. Izaberite najbolje. Hotel Royal Spa Banja Koviljača. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS Osiguranje. Tradicija sigurnosti. Postao sam poznati u Evropi i posle toga sam dobio poziv da igram za Tim Sveta. To je jedna zvanična utakmica za Tim Sveta. Putovao sam sa generalnim sekretarom Zvezde Slobodanom Ćosićem u Rio de Janeiro. Kad sam stigao na aerodrom u Rio, sačekao nas je profesor Andrejević koji je bio član FIFA. I onda mi je rekao, molim te da požurite, sad ima treninga, hoćete smestite se u hotel ako hoćete nešto, doručkujte, ali tako je vreme da moram malo da požurim. Ništa, ja nisam osjećao nikakav umor, iako sam letao od Pariza do Rija 10-11 sati. Bilo mi je drago, jer bili su tu velike imena svjetskog futbala, ja sam bio tu najmlađi i najmanje afirmisan igrač od svih tih igrača. Otišli smo na trening, to je bio pre podne. Ja se sjećam, na treningu sam dao jedan gol Lavu Jašinu, koji je tad bio već jako poznati igrač. I sa ovih prostora, ovdje iz Evrope, on je svakako bio najpoznati igrač. A možda posle Pela je bio najpoznati igrač u svetu. I dao sam jedan gol sa možda sa 20-25 metara. To su objavile novine, ali to je bio trening prepodne. Šta je mene zanimalo? Da odem na Marakanu. Otišli smo popodne uveče na Marakanu. Znate kako to došla reprezentacija Tim Sveta. Brazilci vole fudbal. Pompa velika, novinara puno, pratila nas je policija do Marakane. I ja, tu smo trenirali i onda smo ušli u autobus i kad smo sjeli u autobus, meni je Florian Albert, Mađar, pošto je njegova majka iz Bačke Palanke, on je Mađar, otac mu je Mađar, a majka mu je Srpkinja. I on mi je rekao, Dragane, hoće trener Kramer, Dieter Kramer, da ti kaže da ti sutra igraš prvo poluvreme, a u drugom poluvremenu će igrati Mađar Farkaš. Kad sam dolazio na aerodrom, kad sam sletao iz Pariza u Rio de Janeiro, profesor Andrejević mi je rekao ti igraš u drugom poluvremenu, a u prvom će igrati Farkaš Mađar. Međutim, kad je video? Pa malo, on je mene pratio u Italiji. Tad je bio i onda je on rekao Albertu, prevedi mu za to da sutra kad bude igrao, da igra otprilike onako kao što sam igrao u Italiji. I mogu da vam kažem da je tako i bilo. Ja sam, igrali smo tu utakmicu, ja sam Albertu namestio gol. Dobio sam jednu dubinsku loptu, dao mi je overlap jednu dubinsku loptu. Ja sam pretrčao Carlos Alberta koji je bio jako poznat igrač. Kasnije sam posle još nekoliko puta igrao protiv njega. Centrirao sam i Albert je sa gol linije samo loptu ugurao u gol. Nije to poenta toga. Važno mi je bilo da sam dobio poziv, da sam igrao sa svim tim igračima. Sam prvi put igrao protiv Pelea, koji je bio za nas idol, ne samo za mene, nego ja. Ja sam vidio kako ga posmatraju ovi drugi igrači koji su bili mnogo pisaniji nego što sam ja bio i ostalo mi je zaista u jednoj lepoj uspomeni. Bilo je 200.000 ljudi. Ali meni ono što je fascinantno, to je da je upravo izjava Florijana Alberta posle te utakmice, kad je rekao da je nekoliko puta tokom te utakmice hteo da stane i da vas posmatra, da uživa u vašim potezima. Jel znate da je to izjavio? Slušajte, to mi vi kažete, ali da ne preteruju mnogo. Ja sam cenio Alberta, on je bio mnogo bolji igrač od mene i mnogo poznatiji igrač od mene. I on je čak osvojio i zlatnu loptu Evrope i ja sam bio za njegove 40 godina kad je osvojio, nažalost više nije među živima. Ja, eto, verovatno sam bio u to vreme dobar neki igrač i eto, dovoljno je to za mene.
Evo, upravo ćemo da pričamo, da se vratimo na tu 68. godinu, to što je sve prethodilo da biste se našli u timu sveta. To je upravo to evropsko prvenstvo gde ste doživjeli, moram da tako kažem, dve nepravde. Prva nepravda je upravo, s obzirom da ste bili najbolji igrač tog evropskog prvenstva, što niste dobili zlatnu loptu France Futbola. I čak je, čini mi se, i Beckenbauer prokomentarisao da je velika sramota tadašnje novinare što vam nisu dodelili zlatnu loptu. Ja, i meni je žao, jer bilo bi to za mene ovako jedno veliko priznanje. Bio sam treći tada, ali bio sam iza Besta i Bobby Charltona, koji su zaista svetski igrači. Ali možda u toj godini, kad je naš fudbal imao zaista velikog uspeha, gde smo nezasluženo izgubili u finalu evropskih nacija i čitave te kvalifikacije koje sam možda igrao dobro u svoje drugove koji su igrali sa mnom, možda sam i mogao da se nadam zlatnoj lopte, ali nisam nezadovoljan ni što sam bio treći i što sam bio iza takvih asova kao što su bili Besti i Bobby Charlton. Kad se kaže Dragan Džajić, ma svaki muškarac stariji od 30 godina spominje taj čuveni pogodak 68. koji ste dali svetskim prvacima Englezima, kada ste direktnog svog čuvara Wilsona, je li tako? Bobby Moore. Bobby Moore, njega ste... Da, on je... Lobovali, kako to je išlo? Pa slušajte, išla je akcija, Holzer je poveo loptu, Musemić je bio na levom krilu, odakle sam ja njemu slao centar šuteve. Ja sam, čini mi se, ne mogu sa sigurnošću da vam tvrdim, da sam podigao ruku i bila jedna ne tako jaka lopta, meka lopta i tu je bio ispred mene Bobby Charlton. On koga su krasile osobine da igra izvanredno glavom, ja sam skočio i on je skočio i ja sam primio loptu na grudi, lepo mi je oskočila ovako na levu nogu i onda sam morao da dam gol. Bio je jedan lep gol, a i meni najdraži u karijeri svakako. Jeste, i svima, celoj jugoslovenskoj naciji. Da. Pa bio je to veliki uspeh naše reprezentacije, svi su to pratili. Evo, i dan danas, evo, prošlo je toliko godina, ali svi se tog gola sećaju. I posle toga je onda došlo, praktično ste uveli reprezentaciju Jugoslavije u finale i onda je došlo do čuvenih utakmica protiv selekcije Italije i čuvenog sudije, švedski sudije, švajcarski sudije. Da. Slušajte, igrali smo izvanredno tu utakmicu. Trebali smo u regularnom toku da pobedimo Italiju. Kod 1-0 imali smo šanse. Nismo postigli gol i onda smo primili slobodnog udarca gol. Bilo je 1-1 u produžetku, niko nije dao gol. I tako su pravila bila da se igra nova utakmica. Posle dva dana već smo i emotivno bili ispražnjeni, da tako kažem. I u drugu utakmicu Italija igrala bolje, mislim da je zaslužno pobedila. Ali ostaje žal što nismo bili prvaci Evrope, a mogli smo to da uradimo već u prvoj utakmici. Moram da kažem, a mislim da je to italijanska javnost priznaje da nas ipak sudija jedinstvo oštetio. Gledala sam nekoliko snimaka upravo tih istorijskih gde se vraćaju upravo Italijani sami koji komentarišu upravo to što ste vi rekli. Spomenuli ste već Pele da ste prvi put u stvari imali prilike na toj utakmici protiv Brazila da se susretnete sa njim. Međutim, ono što je interesantno, to je da je upravo Pele svoju oproštajnu utakmicu želeo da odigra sa reprezentacijom Jugoslavije, u kojoj ćete i vi posebno zbog vas, odnosno u kojoj ćete i vi isto biti. Znate šta, Pele je takva veličina fudbalska bio da je on, mislim da na njekom oproštaju je bilo 3-4 oproštajne utakmice, ili 2-3. Ali ona najvažnija je bila u Rio de Janeiro, tamo gde je hram fudbala, tako mogu da kažem. Mislim da su pre nas igrali i Austrijanci jednu utakmicu, ili ne znam da li je još jedna selekcija, nisam siguran, ali ona glavna oproštajna utakmica Pelea bila je upravo protiv nas. Ja sam zadovoljan, jer prvo po vreme postigao sam mnogo lep gol, vodili smo 7-0, na kraju se završila utakmica 2-2. Pele je igrao, plakao je ceo stadion, plakao i Pele. Na toj utakmici naši igrači, čak niko nije hteo da ga faulira. Nažalost, nije dao gol. Ja sam lično volio da i on postigne gol na toj utakmici.
I dobro, to je bila velika čast za našu reprezentaciju da smo dobili poziv od jedne takve vele sile koja je toliko puta bila prvak sveta da na krunisanju, odnosno na kraju karijere najboljeg igrača svih vremena na svetu Pelea, mi igramo tu utakmicu. Da li su fudbaleri sujetni? Pa znate šta, yes, vi sad sa mnom razgovarate kad budete pravili. Pa verovatno, znate kako, svako ima nešto svoje. Zašto ja to vas pitam? Da. Zato što ste, ja mislim, vi jedinstveni sportista kome su se neskriveno divili ljudi koji su bar igrali sa vama. To što se dive ovi što su pre vas igrali ili posle vas, to se nekako podrazumeva, ali fudbaleri koji su sa vama igrali i koji su neskriveno pričali i hvalili vas o lepoti vaše igre, to je, ja mislim, jedinstveno. Pa naravno, kad mi vi to kažete, ako su vam oni to rekli, to je za mene kompliment. Jeste. Recimo, 71. godine, da se prisjetimo upravo onog s početka našeg večerašnjeg druženja, to je Kupa evropskih šampiona, Crvena zvezda i desilo se da na jednoj utakmici dobijete crveni karton, totalno neopravdano, navodno je bio prekršaj, ajde sad da... Jeste, dobro. Dobro govorite. Jel bio se zna ko je? Ne znam, evo, verujte mi, ni dan danas ne znam. Ni dan danas ne znam i to sam mnogo puta govorio. To me je koštalo mnogo u mojoj karijeri, to isključenje. A kažem i vama sad, sad vam priznao, nema razloga, toliko je godina prošlo. Samo da kažemo našim gledaocima, ovim mlađim, desilo se incident na utakmici, neko je sudiji uradio nešto i sudi je pokazao crveni karton Draganu Džajiću. Međutim, vi do dana današnjeg ne znate... Da, neverovatno, neobjašnjivo je, ni dan danas ne znam zašto je meni pokazao crveni karton. Zaista mu ništa nisam uradio. Stvorila se gužva, sudija svirao penal kod stanja 2-2. Penal je za diskusiju, više nije nego što jeste, ali to nije ni toliko bitno. Mi smo na kraju imali revanš u Beogradu i onda je, znate kako, obično kad svira penal, vi vidite i sad na bilo kojoj utakmici, kad se svira penal, da li on ili nije, uvek se reaguje. Tako je se stvorila jedna gužva bila. Sjećam se da je bio težak teren, to je bilo kraj februara, bilo je neko blato. Da li on mene pomešao s nekim igračem, da li je neko njega pljunuo ili mu opsovao ili ne znam šta mu je uradio, međutim ja sigurno to nisam uradio. I on je jednostavno meni pokazao crveni karton, kažen sam drastično. Četiri utakmice i onda nisam igrao tu utakmicu protiv Panathinaikosa. I to je ono kad je Zvezda pobedila 4-1 u Beogradu, tamo izgubila 3-0. Sa 3-0, evo i dan danas o tome priča. Jeste namešteno, nije namešteno, pustili smo, nismo pustili, ali koštalo je to i Crvenu Zvezdu i mene. Da. Mislim, mene je još uspešnije fudbalske karijere, Crvenu Zvezdu da je morala čekati još posle 20 i više godina da bi bila prvak Evrope. Ali ono što je fascinantno, to je upravo ovo što sam krenula da pričam, a to je da su se fudbaleri Ajaksa ujedinili, napisali peticiju, poslali fudbalsku, odnosno UEFA, kako bi vam umanjili kaznu. To je zaista jedinstven slučaj, ja to nikad nisam čula da se to dešavalo, zato što je greota da se vi ne nađete u finalu, je li tako? Pa to je bila ideja Velibora Vasovića koji je bio kapiten Ajaksa. I to je bilo po našim medijima i oni su navodno tražili da mi se smanji kazna da bi ja mogao da igram u finalu, jer navodno finale bez mena nije bilo finale. To meni samo možda, to mi prija ovako kad čujem, lepi je gest bio od Vasovića i ja sam mu zahvalan na tome. Ja predlažem da ovde stavimo tačku i zapetu, da se oprostimo večeras samo od naših gledaoca i da nastavimo u našem drugom delu priču i o vašoj inostranoj karijeri i o 91. godine. Važi? Važi. To bi bilo sve samo u ovom prvom delu. Do sledećeg drugog dela. Laku noć.